U osnovnoj školi Simeona Ranicki nastava se ne odvija od ponedeljka zbog nebezbednosti dece u školskoj zgradi, koja je oštećena u nedelju posle podne u Oluji kakva se ne pamti. Velike staklene površine koje postoje u našoj školi su naravno od jakog vetra i od oluje uništene, tako da je svetlarnik u školi totalno iščupan iz betona, staklo rasuto po cijelom dvorištu i u našoj sali takođe veliki broj prozora koji je polupan. To su štete koje su načinjene. Sutra imamo nastavnicu nastavničkog veća gde ćemo zajedno u saradnji sa čistoćom, opštinom i naravno procenom bezbednosti za naše učenike doneti zajedno odluku da li da nastavimo rad od četvrtka. Prema rečima nadležnih, šteta je procenjena i ubrzo se očekuje početak radova na sanaciji i obnovi same zgrade, tako da bi se đaci u školskim klupama ove osnovne škole mogli naći od četvrtka. Istakla je direktorka škole i dodala da će se na sutrašnjoj sednici nastavničkog veća zapravo doneti konačna odluka, te da će đaci 3 dana izgubljene nastave nadoknaditi najverovatnije u oktobru mesecu. Radovi na obnovi odvijaće se uglavnom vikendom, tako da se time neće ometati redovan tok odvijanja nastave. Obavestili smo Ministarstvo prosvete, Školsku upravu Novi Sad, Lokalnu samoupravu, Policijsku stanicu Stara Pazova i osiguravajuću kuću preko koje je naša škola osigurana. Deo teorije procenitelji je juče već bio na terenu, krenuli smo u realizaciji, znači dobili smo od njih zeleno svetlo da je šteta procenjena i da možemo da krenemo u realizaciju obnove škole. Šteta koja je naneta ovoj osnovnoj školi ubrzo je sanirana, a pored zaposlenih koji između ostalog dežuraju 24 sata dnevno, u pomoć su pritekli i radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća. Mi smo poslali velike kontejnere da bi se taj otpad, to staklo, bilo ga je jako mnogo, stavio te velike kontejnere. Izneli smo kompletno drveće koje je napravilo tamo problem, je srušeno i bukvalno danas će biti sklonjeno oko cele te škole. Pored ove osnovne škole, od ponedeljka se nastava ne odvija ni u školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala.